Ćao svima i dobrodošli nazad na moj kanal. Danas je 1. decembar, što znači da je vrijeme za novembarske favorite. Ja stvarno ne znam kada je pre novembar prošao, imam osjećaj kao da sam oktobarske favorite snimala pre jedno nedelju dana. Međutim, eto, proleteo ovaj novembar što mene raduje jer to znači da je decembar i stižu praznici i stiže vrijeme kada ću ja da odem kući, tako da jedva čekam sve to. Da ne dužim dalje, odmah krećemo sa proizvodima koji su mi se najviše dopadali, tačnije koje sam najviše koristila tokom mjeseca novembra i krećemo. Prvo ću da krenem od šminke, mislim da toga imam i najmanje. Da, najmanje imam šminke, tako da ću krenem od toga. Prvo ću krenem sa Benefit Professional. Ja ne znam zašto je meni trebalo toliko dugo vremena da krenem da koristim ovaj proizvod. Nekako uvek sam smatrala da mi nije toliko potreban, tačnije nisu mi se davale pare na nešto što se ne vidi na mom licu. Međutim, ne mogu da opišem koliko je to bilo pogrešno, jer ovo je zaista odličan proizvod. Ukoliko ga još niste probali, probajte ga. Dakle, on jako dobro prekriva sve porice i čini to da šminka traje bukvalno ceo dan i da nema isijavanja i ničega sličnog. Tako da znam kada ga nanesem pre šminkanja da će da mi drži šminku bukvalno ceo dan i da ne moram da popravljam ništa u toku dana. Zatim, isto što se tiče šminke, tokom novembra sam koristila ovu Tarte Lights Camera Flashes maskaru. Nju sam dobila na poklon u nekoj porudžbini iz Sephore. Mislim da sam to i pokazivala u videu Makeup haul ili tako nešto se zove. Tako da sam tada krenula da koristim ovu maskaru i zaista mi se dopada. Jedino što se meni lično ne dopada kod ove maskare je što je četkica blago iskrivljena. Ne kažem da je to loše i da radi nešto loše sa nanošenjem maskare, međutim ja imam problem s tim jer nisam valjda navikla na taj oblik, tako da sam u početku kada sam nanosila maskaru stalno se ubadala u oko. To je jedino što mi se ne sviđa, međutim sad sam se već navikla malo na taj oblik, tako da mi se to ne dešava i zaista je odlična maskara. Također, mnogo se lako skida, to je nije teško skinuti, tako da to je isto plus. A lepo izdužuje trepavice i čini ih punijim, tako da eto, preporučujem ovu maskaru. Isto u tom make-up haulu sam spominjala Colourpop, ovo je Persuade Me. Dakle, ovo su karminčići, dobije se 6 karminčića i dva koje su meni omiljene i koje sam najviše koristila tokom novembra su Le Freak i Goldie. Sad ću da vam pokažem. Dakle, Le Freak je onako tamna bordo boja. Najtamnija je od svih u ovom setu. A ova druga je onako svetlija, isto nešto crveno bordo, više je crvena nego bordo. Zaista sam ove dve nijanse najviše koristila tokom novembra jer nekako najviše mi se sviđaju kako mi stoje od svih ovih ostalih nijansi. Ja ne znam, može da se kupe ove dve nijanse posebno, da ne kupujete ovaj ceo set. Nisam sigurna. Ako može, ostavit ću dole u opisu link. I isto iz Colourpopa, isto set, ovaj što ste mogli već vidjeti, Love Affair. Senka koju sam najviše koristila je I Spy. Dakle, to je
neka mat, ja bih rekla, narančasta nijansa. Znači, ranije nisam koristila te narančaste nijanse. Međutim, ne znam šta mi se desilo. Ne znam da li se vidi, ali onako je jako, ali onako je baš nijansa za svaki dan, što se meni dopada i koristila sam je skoro svaki dan. Mislim da je sad trenutno nemam na očima, ali sam je koristila skoro svaki dan. Zatim, da, to je jedan meni zanimljiv proizvod. Ja sam već spominjala da ne koristim maramice za skidanje šminke, već to radim micelarnom vodom. Međutim, kada putujem, nekako mi je najlakše da uzmem maramice za skidanje šminke, jer ne moram da nosim, jer mogu samo njih da ponesem i mirna sam. Tako da sam na mom posljednjem putovanju uzela ove Jestu maramice za skidanje šminke. Ja sam ranije koristila njihove maravice baš, međutim nisam nikad uzimala ove crne. Dakle, ovo je Jestu Tomatoes. I sad, maramice kao maramice, ok, skidaju šminku, mislim ništa sad spektakularno, skidaju šminku, radi svoj posao, to je ok. Međutim, ono što se meni svidelo kod ovih maramica je to što su one, moram da izvadim jednu, crne. Da. Dakle, ja ne znam, ja nisam nikad vidjela da postoje ovakve maramice, dakle ona je skroz crna i ne znam zašto mi se to toliko dopali, valjda zato što je nekako drugačije od ostalih maramica i ima lijep miris. Kada skidate šminku ništa ne ostaje na njoj, to jest ostaje ali se ne vidi jer je crna i onda nekako mi to zanimljivo, ne znam zašto mi se toliko baš dopada, ali eto. Zatim krema za lice koju sam krenula da koristim negde krajem oktobra, tako nešto, sredinom oktobra, krajem oktobra, je ova Clinique kremica. Ona je onako dolazi u gelastoj strukturi i meni se izuzetno sviđa ovaj proizvod. Baš sam bila u potrazi za nekom dobrom kremom, dnevnom kremom, jer ja imam mešoviti tip kože sa nekim suvim delovima i jako me je nerviralo to što uglavnom kreme za mešovitu kožu ili masnu ne hidriraju dovoljno, to jest meni ne odgovaraju jer imam te neke suve delove. Međutim, ja sam probala ovu kremu i jako mi se sviđa zato što nije teška, dakle nije masna ni ništa jer je gel, ali jako hidrira kožu i onako je kada nanesem kremu onako koža onako baš mekana i lepa i odlična je kao podloga za šminku. Tako da, zaista mi se sviđa. Još jedan veliki plus je to što se ne troši toliko. Evo, ja imam već više od mjesec dana, mislim, evo, dovoljno sam je potrošila, tako da će mi trajati zaista dugo. U svojim oktobarskim favoritima sam spomenula Bath & Body Works proizvode, tačnije njihove body kreme. Tokom mjeseca novembra sam koristila ovaj Marshmallow Pumpkin Latte i u ovim proizvodima sam sve već rekla u prethodnim favoritima, odlično neguju, tamo je razlika u mirisu, ovaj miriši bukvalno kao Marshmallow Pumpkin Latte, tako da onako je slatkat miris što se meni baš dopada. Jedno čekam da, iskreno da vam kažem, ja čekam potrošim ovo jer me čeka zimska kolekcija, tako da već sam se obezbedila da ne brinete. Sad dalje, u nekim od prethodnih videa sam spomenula već koliko volim Batiste, ako to nije bilo u prethodnim favoritima ili u emptizima, ne znam, nije ni bitno. Uglavnom jako volim Batiste šampone za suvo pranje kose. Međutim,
sad skoro sam potrošila i otišla sam kupim novi i nisam našla taj Batiste i vidjela sam ovo. Mislim da sam ja i ranije probala bila Dove šampone za suvo pranje, jer znam da su mi se svidjeli, međutim ja sam nekako onda zaboravila da to postoji i kad sam vidjela ovo uzela sam da probam i zaista mi se jako dopada, najviše mi se dopada miris, dakle ovo je Detox and Purify. Onako jako svež miris, prelep. A nije onako da ga osjetite cijel dan i da onako smeta da onako smeta cijel dan, tako da ovo je zaista super. I još jedan plus za ovo je to što ne ostavlja onako bele tragove kao što recimo to Batiste radi. Tako da po tome je možda i bolji ovaj, međutim opet ja nekako volim Batiste i naravno neću ga prestati koristiti, međutim ovo je odlična zamjena za Batiste i sigurno ću ga koristiti i u budućnosti. I posljednji proizvod je lak za nokte. Ja sam pisala o svojim omiljenim lakovima za nokte na mom blogu i ovaj se našao bio među tih par koji su mi omiljeni. Međutim, nekako u novembru ga nisam skidala, bukvalno imam ga i sad na noktima. Dakle, ovo je SC Smoking Hot. Onako je neka čudna boja, nešto između, evo da vidite, dakle nešto između brown, sive, crne, ne znam ni ja. Ako nije onako crno, a nije ni brown, a nije ni sivo, tako, sve nešto između te tri boje, tako da zaista mi se dopada. Postojan je na rukama, meni čak traje nekad i do 7 dana. To je prošli put kad sam ga nanela, bukvalno mi stajao 7 dana na noktima. Malo se onako izliže od gore, ali nije to ništa strašno, tako da zaista dobar lak. I to bi bili svi proizvodi koje sam ja voljela tokom mjeseca novembra. Jako sam uzbuđena što je sad decembar i što je sad onako će da bude sva ta praznična atmosfera, tako da pišite mi dole u komentarima šta biste to voljeli da snimam u toku decembra. Planirala sam, imam u planu da radim neke make-up tutoriale za novogodišnje veče ili novogodišnju šminku, tako da pišite mi još dole šta biste to voljeli da vam ja snimim i potrudit ću se da vam ispunim želje. Tako da ništa, vidimo se onda u sljedećem videu. Ćao!